Ćao. Rešila sam da vam snimim ovaj klip. Iako je jako nezahvalno pričati o troškovima životnim i generalno troškovima neke porodice, zato što svaka porodica ima neki svoj način trošenja mesečno para i recimo ono što mi potrošimo, neko ne potroši i obrnuto. Doduše, naša porodica je tako funkcioniše da mi nemamo te obračune koliko smo potrošili kog meseca. Znači, jednostavno, nekad su nam troškovi ogromni u toku meseca, recimo kada je početak škole, pa i u Srbiji je tako bilo. Iskrsne nam svakog meseca neki rođendan, pa jednostavno nestane nam neki novac svakog meseca i nemamo pojma, mislim, to nam nije trošak koji bi stavili na papir. Doduše, mi ne stavljamo, znači, naše troškove na papir i nadam se da to bi trebalo da se promeni ovde, ali nažalost nije se još uvek promenilo. Tako da generalno mogu da vam izlistam neke naše ono sigurne mesečne troškove, nešto što moramo svakog meseca da platimo. Mi eto na taj način čisto da vidite otprilike koliko mi trošimo, mada u principu situacija je kod nas trenutno takva da kod mene okay, kod mene koliko god mi daš, ja mogu da potrošim. Tako da, te fazone, sad se došlo u kradi, sad će ovdje da se šparavi, da štedivi, da ne znam, ono, to kod mene nije tako. I gde god bila u svetu, bila u Srbiji, ja bila u Kanadi, bila gde god, jednostavno, kad mi je novac u novčaniku, mami me, zove me, potroši me, potroši me. U mom novčaniku ne može da ostane pare, jer kada ima, što kaže moj tata mi uvek govorio, svrbite. Tako da me uvek svrbi novac u novčaniku i kada ga imam, razmišljam gde da ga potrošim. I po meni je to na neki način, mislim, za mene jednostavno, za neke ljude to nije normalno, za mene je to normalno. Zato što ja u životu mnogo trošim, ali isto tako kako potrošim, tako mi se i vrati. Znači, i tog sam stanovišta da jednostavno ljudi koji preterano štede, koji su škrtice, koji svuda gledaju dinar, dolar da uštede, nikada neće imati novca i jednostavno da bi imao, moraš da daš. To je kod nas pod obavezno. Nikada ništa nismo dobili, a da nismo prvo šta dali. E, sad ću da krenem redom. Znači, izlistaću vam ovo što sam napisala, to su neki naši osnovni troškovi, nešto što moramo da potrošimo apsolutno svakog meseca. Prvi je naravno stan. Stan je prva stavka i to je u Kanadi, a ja mislim i svuda u svetu, i u Srbiji je tako bilo, mada do duše nismo živjeli u svom stanu, ali kažem, kada dajete kiriju, to vam je jednostavno prva stavka u životu koju morate da zaradite. Mi plaćamo stan 1520 dolara. Cifre koje znam tačno u dolar, reći ću tačno u dolar, one koje ne znam, 5 dolara gore-dole, nisam sigurna. Znači, plaćamo stan 1520 dolara u Abbotsfordu, u centru, da kažem, to je historical downtown, tako oni zovu to, taj deo grada i to je stvarno centar grada. Ovakav stan, stan je otprilike 80-ak kvadrata, ima dve spavaće sobe i dva kupatila i takav stan, recimo, u Vancouveru bi bio minimum 2500. Znači, mi plaćamo 1520 zato što se nalazimo 70 km od Vancouvera i zato što smo izabrali ovaj grad zbog Srđanovog posla. To je prva stavka. Druga stavka nam je internet. Internet plaćamo 100 dolara mesečno i kada dođete ovde, potrudite se da sve plaćate na što lakši način, a to je najbolje je da vam skidaju mesečno, da ne razmišljate. Nešto smo uspeli da nam skidaju mesečno, da ne razmišljamo, a nešto plaćamo preko telefona, znači ja plaćam stan, konkretno i transferom, preko telefona prebacim direktno ljudima novac i to je mnogo lak način plaćanja ovde i sve plaćate ovde tako, šta god kupujete od nekoga ili plaćate nekome nešto fizičkom licu, znači bukvalno u roku od minuti i po do dva, novac mu legne na račun i to je to. Internet, znači, plaćamo 100 dolara
brzina i to, pojma nemam, Srđe nije tu, tako da ne znam, ali kao dobar internet, to znam. Telefoni. Ova stavka se razlikuje naravno od porodice do porodice. Nas je troje, pritom da Srđan ima firmin broj, firminu karticu i njemu firma plaća, znači telefon. Što znači da mi imamo dva telefona nova koja plaćamo i dve kartice. I to nas mesečno izađe tačno, zato što ja to plaćam opet telefonskim putem, na dva klika platim telefone, 166 dolara. Znači, dva telefona i dve kartice. Postoji jedna stavka ovde u stanovima koja se zove hidro voda. Mi se grejemo na hidro, koliko sam ja razumela. Tako da to je neki smešan račun koji recimo dolazi na, ne recimo, on stiže na 3 meseca, ali se kreće između 70 i 100 dolara. Znači u letnjem periodu 70, u zimskom 100. Ja sam stavila prosječno mesečno na hidro, mada ga ne plaćamo svaki mesec, kažem plaćamo ga na 3 meseca, 30 dolara. Kako da vam kažem, neke stvari koje kada dođete ovde, shvatite da recimo uselite se u stan i nemate ono, struju, infostan, ne znam, televiziju, znači kad vam se nakupi sve to, još plus kirija, znači uvek dodate još 70%, znači ako plaćate 200 evra kiriju, sigurno vas izađe na kraju 350 sve ukupno. Ovde nema toga. Znači ovde vam je stan taj 1520 dolara, internet je naravno ko želi, mislim, ali to je sada pod obavezno, ali opet nije obavezno. Telefoni, hidro, i to je to. U principu, vi ništa ne plaćate za ovaj stan. Nemate neke mesečne troškove, ono, svakog meseca. To uglavnom sve plaćaju ljudi čiji je stan, znači oni koji vam izdaju stan. Hrana. Jedna stavka koja ne da je promenjiva i ne da ne zavisi, ne da se razlikuje od porodice do porodice, nego, mislim, kako da vam objasnim. Ja mogu da kažem onako, u globalu. Stavila sam na hranu između 800 i 1000 dolara mesečno. Kod nas je situacija takva da Srđan nije tu i da je on na putu recimo po 12 dana, pa je onda tu 3-4, pa onda opet ode na put 10-12 dana. Tako da faktički mi trošimo za hranu na dva fronta. Znači trošimo Vuk i ja ovde i trošimo stvarno mizeriju, zato što nas dvoje, mislim, sami, sve nešto na brzinu, ništa specijalno, uvek tu imate neko mleveno meso, piletinu, povrće, voće, neki slatkiš, ali to stvarno, ja naručujem online, recimo Walmart, i ja naručim nedeljno za 100 dolara. Znači, možda je čak ova cifra i manja, ne znam, ja sam napisala od 800 do 1000, zašto? Pa zato što Srđan kada krene na put, on ponese hranu za prvi dan, dva. Jer, mislim, ta hrana ne može stvarno da stoji. Ako je 12 dana na putu, ne može da ponese hranu za ono, sve vreme puta. Tako da, u principu, za neke prve dane ponese. E, kasnije onda ide ta varijanta. Kafa, doručak, energetsko piće, ne znam, mislim, ne znam kako da vam je objasnim. Znači, on doručak, ručak, večeru, jednostavno desi se da 5 dana kupuje. Znači, kupuje pice, sendviče, burgere. Kada dođe do Walmarta, onda uđe u Walmart, onda kupite neke stvari koje su za mikrotalasnu i onda to mu je najlakše, mislim, da spremi. Tako da, eto, to je neka stavka koja se opet razlikuje. Ako je porodica zajedno, ako je 4 člana, 5 članova, to je verovatno tu neka cifra, možda malo veća, opet zavisi da li žena kuva svakodnevno, da li ima kuvano, da li se jedu fast foodovi, da li se naručuje hrana online. Znači, ima puno faktora od kojih zavisi koliko mesečno dajete na hranu, kao i ostalom u Srbiji, mislim. Ni u Srbiji nisam mogla da vam kažem koliko trošim, zato što smo uvijek naručivali, ne znam, mislim, ono, eto, kao i ovde isto. Ne mogu da vam kažem da ne naručujemo kad naručujemo hranu, ili kad god izađemo iz kuće, mi se identično ponašamo kao kad smo bili u Srbiji. Znači, mi kad izađemo iz kuće, nama provod nije
obuhvaćen skroz ako mi ne odemo negde da jedemo. Znači, to je nama sasvim normalna stvar da kad izađemo iz kuće, jedemo van kuće i to se dešava kad je Srđan tu, malte ne pa svakodnevno. Eto, znači, jednostavno, mi to možemo sebi da priuštimo zato što nas je troje i eto, mislim, tako smo navikli prosto da živimo. Sljedeća stavka je osiguranje za auto. To je stavka oko koje puno ima priče, puno se o tome priča i puno se pitanja postavlja koliko to košta, da li je to preskupo, da li se to isplati, da li se uopšte isplati dva osiguranja plaćati za muža i za ženu. Mislim, kako da vam objasnim? I da vam se isplati i da vam se ne isplati, to vam je... Morate, mislim, prosto vi to morate da odradite. Mi imamo sreću zato što je Srđan vozač kamiona i zato što su mu u startu priznali vožnju. Priznali su mu, mislim, 20 godina iskustva i samo prvi put kad smo kupili auto, mi smo imali to neko skupo osiguranje, da kažem, puno smo platili. Međutim, sada mi plaćamo $139 mesečno osiguranje. Unapred smo za godinu dana to odradili, znači svakog meseca nam skidaju $139. Tako ćemo i sledeće godine. To je neka, imaju male te firme za insurance, znači odete tamo, potpišete sa njima ugovor i oni vam skidaju sa računa svakog meseca onoliko koliko vam je osiguranje. Naravno, kad dođete, ljudi imaju, mislim, neki ljudi koji su ovde 10 godina, da se razumemo, imaju, recimo, mesečno osiguranje $200-$250. Tako je. Znači, mi imamo $139 mesečno osiguranje auta i to je to tačka. Zbog čega, nemam pojma. Zašto neki imaju više, a mi imamo manje, pojma nemam. Znači, to su neke teme koje ovde u Kanadi nema odgovora prosto na to pitanje. I sve zavisi od čoveka do čoveka. Sljedeću stavku sam stavila TV. Mi nemamo srpske kanale. Mi nemamo nikakve kanale. Mi smo uzeli Amazon Prime da bi kupovali na Amazonu i da bi imali TV. To plaćamo. Plaćali smo Netflix, ali sada delimo sa prijateljima. Plaćamo Disney Plus, tako se zove kanal. I sada plaćamo Crave, to je isto ta platforma za, za serije. Crave je za serije, Disney Plus je za filmove, Amazon Prime je za filmove, Netflix je za filmove i serije. Mislim, ali kažem, Crave je samo za serije, uglavnom. I najbolje serije, ono svetske i koju god seriju ste gledali i želite ponovo da gledate, imate je tu. Zato smo je uzeli tu televiziju, tako da nemam pojma koliko plaćamo. Nama to skidaju mesečno. Povezani su nam nalozi sa mailom i sa bankovnim računom i iskreno da vam kažem, ja pojma nemam koliko mi to plaćamo. To oni skidaju neki 5,99, 9,99, 15,99. Uglavnom, ja sam stavila TV da je prosek nekih $20-$25, da kažem, mesečno. Dosta naših ljudi ovde uzima televiziju neku kao satelitsku, ne znam ni ja. Ja stvarno nisam se raspitivala o tome gde ima kao svih naših kanala. Nas to stvarno nije interesovalo, zato što ako nešto želim da pogledam od naših emisija ili recimo Kesića gledamo, to sve ima na YouTube-u. Znači, apsolutno sve što nas interesuje, a sa našeg je prostora, mi to ukucamo na YouTube-u i to gledamo, tako da jako, mislim, mi u Srbiji nismo gledali naše kanale, tako da nam to stvarno uopšte ne treba. I to ne plaćamo i jednostavno, ovo nam je sasvim dovoljno, filmovi. A u okviru, recimo, Amazon Prime-a imate i vesti, ono, CBC News. Tako da imam i to pokriveno. To je što se tiče TV-a. I još jednu stavku koju sam stavila kao stavku, da kažem, to je gorivo. Ja vam kažem opet za nas. Mi, koliko smo u Srbiji trošili goriva, jer nam je posao takav bio da smo svakodnevno prelazili određenu kilometražu, radili smo i komercijalu, tako da je nama auto bio jedna velika stavka, gorivo nam je bila jedna velika stavka u Srbiji. Ovde u Kanadi je potpuno suprotnost, jer Srđan ode na put 12 dana, a ja vozim samo po gradu ono što mi baš treba.
Tako da mi jedino kad Srđan dođe, onda potrošimo taj rezervoar za tih 4-5 dana, onda ona opet sipa, ode na 12 dana i to se ništa ne potroši. Stavila sam 100 dolara, mada je malo više. Ajde, 2 rezervoara, 120 dolara neka bude mesečno da mi trošimo za gorivo. Naravno, ljudi kojima posao zavisi, koji svaki dan idu na posao i vraćaju se i koji imaju malo duže do posla i šta znam, oni troše mnogo više i znamo ljude ovde koji troše bukvalno, ne znam, ono, na 3 dana pune rezervoara. Tako da njima je stavka ta 300 do 400 dolara. Nama nije, nama je stvarno 120 dolara i to je to. Ostatak. Ovo su neki troškovi koji ne mogu da ih stavim u neke osnovne troškove, zato što se nekada dese, postoji mesec kada se ne dese, tako da to sve zavisi. Znači, lekovi, odeća, obuća, kozmetika, nešto što Vuku treba za školu, sve ono što trošite van kuće, kada izađemo do grada, ja vidi ove minđuše što su dobre, ajde. Mislim, to su sve stvarno sitne stavke, ali kada se više tih sitnih stavki sabere, to bude ostatak. Eto, to je u suštini ono što mi trošimo. Znači, ostatak je sve što potrošimo mimo ovih osnovnih troškova i reći ću vam na kraju da zaista za sada nemamo mogućnost da uštedimo nešto. Jednostavno, koliko god zaradimo, mi potrošimo, jer još uvek smo, da kažem, kratko ovde i još uvek imamo te neke osnovne potrebe koje želimo da zadovoljimo. Sabrala sam, znači, sve ove cifre i, ne znam, mislim, šokirala sam se, ali ja tu... sve ovo po stavkama što sam vam rekla sam sabrala i ispostavi se da ti neki osnovni troškovi naši, a to su stan, internet, telefoni, taj hidro, hrana, osiguranje za auto, TV i gorivo, ispadnu na kraju 3100 dolara, gore dore 50. Znači, 3100 dolara je za mesec dana tih nekih osnovnih troškova. Sve ostalo, svako troškarenje, ostalo je plus, tako da u principu, nadam se da sam bar malo pomogla. Koliko može ovde da se zaradi, koliko je neka prosečna plata, to možete da izguglate, jer sve zavisi od posla kojim se bavite. Mislim da je minimalna satnica u Britanskoj Kolumbiji oko 17 dolara, to je minimum, pa naviše. Znači, neki početni poslovi su verovatno 20 dolara, a znamo ljude ovde koji rade i za 40 dolara po satu. To je to. Nadam se da ste zadovoljni, pa smislit ću još neke teme ili mi pišite u komentarima šta bih mogla da vam snimim i šta vas u stvari interesuje, a vezano je za naš život ovde i da li vas interesuje uopšte neki podaci ili neke stvari na koje trošimo novac. Ili uopšte neka tema šta volimo, šta ne volimo. Pričat ću vam malo u sledećim klipovima o, recimo, zdravstvu, mogu da vam pričam o školi. To je sve ono što sam za ovih godinu dana proživela ovde, da kažem. Eto. Ćao!